Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta Uručenje. Potrudili smo se da i u ovom izdanju podcasta dovedemo neko ko ima zanimljivu košarkašku priču, ali da i pored nje ima još mnogo toga da nam kaže. U ovom slučaju ja mogu da ga nazovem i svojim kolegom, s obzirom na to da i on radi svoj košarkaški podcast koji je, pa rekla bih, malo više gledan nego naš, ali o tome ćemo pričati detaljnije u nastavku. I naravno, bivši košarkaš koji je imao iskustva od domaće lige pa sve do NBA-a i to će biti posebno interesantno. Sa nama je danas u studiju Mile Ilić. Mile, dobrodošao. Dobar dan. Kako se osjećaš ovdje u našem studiju? E, zanimljivo je, da. Cela postavka je zanimljiva, tako da sviđa mi se. Kako napreduje podcast? Ajmo, krenemo od toga. Kako si zadovoljan? Mogu ti reći, ja sam prezadovoljan. Uopšte nisam očekivao da će to tako da se razvija. Nemam pojma sad zbog čega ja, da li ja to radim, ne verujem da je to radim nešto mnogo bolje od tebe, ali prosto nekako je krenulo i stvarno ide super i zadovoljan sam. Otkud ideja da se baviš tim delom, sada sa druge strane košarke, da je to pričaš? Neki dan je bila dobra fora, mislim to je da Predrag Sarić iz žurnala, nešto, negdje smo bili na nekom, nebitno. I krenula je neka priča i on kao, pa dobro, sad kad je Šarenac napustio, kao prešao je ovaj, kao otvorio se prostor, pa je Mile iskoristio. Šalim se, kako sam završio karijeru sa koronom, kad je počelo, vratili smo se kući i bilo je tu, boga mi, pa jednu godinu i pol dana razmišljanja šta da radim, kako da radim. I onda uz neke projekte koje već pokušam nešto da sprovedem, ova mi se pojavila onako, ali opet, nekako nisam se pronalazio u tome, nisam znao kako ću ja da probijem pred kamerama to kao. Javni nastup. Kako ću ja tamo, šta ću ja reći, kako će to biti. I onda to me stvarno dugo držalo i gledao sam jedan podcast, isto neki košarkaški, gde sam vidio da ljudi nisu nikad košarkom bavili, da nemaju a mnogo ga dobro rade i stvarno je popularan ovdje iz regiona i onda je bilo, čekaj, mislim, malo bolje znam tu neku materiju od njih i tako sam i odlučio, ja da okrenemo pa što bude. Da. Je li je lakše biti gost ili voditi podcast? E, vidi, bolje kad si voditelj. Ti onda pustiš gosta, pričaj, ti sediš sa strane. I pitaš šta te zanima. Tako je, kad on završi, ti kao, ajde još ovo i mogu ti reći da je lakše nego kad si gost, kad možeš da pričaš non stop. Da, pa ajde malo da pričamo i o ostalim podcastima, što da ne, imamo kolege Luku i Kuzmu koji također rade malo drugačiju formu, ali također je košarkaški iz regiona, što se mene tiče, evo ja volim da slušam kolege iz inkubatora, tako dosta je, oni su sjajni. Što se toga tiče, mislim da su oni ovdje na Balkanu najbolji. Da, dobro, da, ja biram uglavnom te košarkaške teme, ima i drugih sportova i drugih oblasti. Da, ali vidi, oni su nekako, ja kažem, oni su nekako napravili kao DOO. Da, jesu, ujedinjena platforma. I ovi vodi kulturu, ovi vodi borilačke, ovi vodi košarku, futbol. Tako da je za svakog ko nešto. Da, ja sam oduševljen kako to oni rade i stvarno mnogo mi se dobro sviđa ovdje kod nas. Imamo agilost. Tako je. Mislim, bez, ne može niko da... Jeste, bez konkurencije, da. Imamo i Ercega isto sa Lab 76. Tako je. To je za ove što vole brzinu. Da. I mi isto volimo loptu, ima nas. Kako ti se dopada forma podcasta? Jel misliš da je to konačno onako neki medij koji se vraća suštini priče, a ne tome kako šta izgleda i nekom vizualnom momentu? Pazi. S obzirom da smo pretrpani glupostima na televiziji, koje mi, 90% populacije ne želi da gleda. Ovdje bar imaš opciju da biraš ono šta hoćeš da gledaš, uđeš, pretražiš šta te zanima, na bilo koju, šta god da tražiš, iskočit će ti bar 100 nekih rezultata, tako da mislim da je dobra forma, ljudi mogu da slušaju ono što žele, mogu da slušaju ljude koje žele, niko te ne forsira na nešto da te prisiljava, tako da meni se sviđa i to je to.
Mislim smo počeli ti i ja negde u isto vreme. Tako se nešto poklopilo. Jeste, da. Čak onako ideje o gostima su nam se par puta poklapale, pa sam primetila da razmišljamo možda svi negde na sličan način, čak i sa drugim kolegama. Kako ti odlučuješ o gostima? Je li ti je bitan samo aktuelni moment ili voliš da to bude i neka sporija priča, da neko može ne, da se vrati? Ne, uopšte ja ne pratim. Mislim, pokušao sam sad nešto vezano za Final Four, ali mi nije cilj da pratim ta trenutna dešavanja. Samo aktualno, da. Tako je. I to me onda već opterećuje, da li taj odgovara, šta se desilo prošle nedelje, i onda sam rekao, ne, pokušao sam, neću to da radim. I moj koncept svega toga je da su gosti, ajde kažem, moje bivše kolege koji su završile, koje ne igraju više. Uh-huh. Ja se skoncentrisao samo na bivši igrač. Naravno, donekle snosim i rizik, pošto su ovih koji igraju, oni su aktivni, znaš sve kako to ide, ali ja sam nekako odlučio da hoću s njima da pričam, da oni ispričaju svoje te priče. Nisu opterećeni klubom, šta će reći, zbog čega su to rekli. Nisu ograničeni. Tako je, i onda onako imamo tu otvoreniju priču oko svega toga. Da, e sad, kako si ti gledao na medije i na čitav taj svet kada si ti bio igrač? I mediji su bili drugačiji, izmenili su se umeđu vremenu puno. Kako si ti gledao na njih kao igrač? Jel si smatrao da je to bitan deo profesionalne karijere jednog igrača? Pa, iskreno ti kažem, nisam. Jer u tom momentu kad sam ja počinjao, nama nije niko imao da objasni koliko je to zapravo bitno, da to mora sve da se, ajde kažemo, homogenizuje, da je to sve zajedno, da to mora da prate i jedni i drugi, da možeš budeš korektan prema svima. To sam tek spoznao posle kad sam otišao za Ameriku, video sam kako to funkcioniše, mada i tad nisam mnogo znao o tome. Ali godinama, ono, verovatno, kako je sazrevaš, zaključuješ nešto, ako si mala i inteligentni, dođe ti da je nešto bitno, da mora da ide to jedno uz drugo, a s obzirom da sam držao, joj malo pre smo pričali o ovom portalu, da. Onda sam tek video u kakvim su oni problemima, koliko njih uopšte igrači, kažemo, 2% ih ne šljive, i mnogo je naporan posao to što da kažemo, i ti radiš, i ovi klasični novinari koji samo pišu. I nezahvalno je, baš je nezahvalno. Bio sam i par puta što bi se reklo, ispred portala na Final Fouru, na dva. I video sam zapravo taj odnos igrača prema novinarima da je ono... Baš mi se nekako u tom momentu, ovde jedan naš igrač, osvojili su Final Four, znači bukvalno čovjek trči za njim, kao, hoće mu kaže nešto, neće, da. Tako da, ono, baš mi tad se zgadilo to. Da. Pa dobro, misliš li da danas se može biti uspešan igrač bez medija, bez te medijske strane? Jednostavno, ima ljudi koji to ne prija, Evo imaš naših primjera da može. Imaš Miloša koji se ne pojavljuje, imaš Bjelicu koji se ne pojavljuje, imaš, sad da ne nabrajemo sve, ali... Uvijek ću da kažem, donekle i vi novinari ste krivi za to. Da. Jer tekstove koje vi objavljujete, kad menjate njihove ove izjave, je stvarno, evo, poslednji primer je, pričali smo i kod mene u podcastu sa Duškom Savanovićem, koji je dao neku izjavu vezano za Pešića. Jeste, ljudi su to protumačili i potpuno. To je krajnje, izvukli iz konteksta. To je krajnje nekorektno od novinara koji je radio priču sa njim i od tog njegovog glavnog urednika koji je video da će tamo da dobije ne znam koliko klikova na to. I svi trpimo posljedice toga, ali dobro, to naše kolege. Sad vidi, to je, ako ti ne možeš staneš iza tog svog teksta koji radiš, bolje ga i ne radiš, ali tako. Ako ti urednik odlučuje šta će da ti pusti, šta neće, a pri tome reku si čovjeku nećemo i sve ćemo napravit ćemo to kako treba, onda, mislim, kažem i štitit ću i, ajde da kažem, i ove moje saigrače, bivše, kako god, jer u veliku ruku i krivicu nosi novinari koje ne poštuju njihovo vreme i njihove izjave. Da. Zato nemate Miloša danas nigde u medijima, nemate Bjelicu i verovatno u budućnosti nećete imati mnogo. Da, pa dobro, čuli smo izjavu Miloša Teodosića nakon ovog finala. Dobro, da, bili ste tamo zato što ste bili jedini predstavnik odavde. Pa da. Nađite Miloša sad neko da ga zovne, da sedne s njim da priča. Da. Pa, teško.
Teško je, teško. Imaš nekoliko igrača koji zaista nisu na... sad je pitanje, te malo porazmisliti ko je tu krivi i zašto oni neće da pričaju. Da. Pa dobro, teško je to rešiti, moram da priznam, ovako iz naše Google struke, teško je to na tom generalnom planu rešiti, ali verujem... Bio sam i sa jedne i sa svoje, ajde kažem, i sa druge strane i prisustao sam tim nekim scenama. Tačno, kažem, oni imaju razlog, vi kao novinari treba da ih poštujete, jer od toga zavisi, ja kažem, vaš posao, plata, šta god, ali moraš da ga ispoštuješ, možeš da budeš korektan prema njemu, da bi ti on sutra došao ponovo i dao neku priču. Vratit ćemo se na temu medija kada budemo stigli do ove NBA faze tvoje karijere, ali voljela bih da krenemo onako redom iz početka i sad neko prvo pitanje kada govorimo o tim košarkaškim koracima jeste kako si krenuo da se baviš košarkom, šta je na tebe uticalo, šta ti se sve dogodilo u tom nekom periodu odrastanja kada si odlučio da je košarkaška lopta tvoja prijatelja? Ja sam košarku krenuo da trenam, sticam okolnosti jer je počeo rat. Znači, da nije bilo rata, ja verovatno ne bih ni trenirao košarku. Početkom rata, sestra mi je igrala košarku u Partizan, ona je iz Slobode, slagaćete da li je Jedinstvo, ne, Sloboda Tuzla ili Jedinstvo Tuzla, slagaćete kako se zove klub, prešla u Partizan Beogradski. Ja sam tad završio prvi razred i ona je bilo, počeo je rat, ideš sa mnom, ona je u tom momentu, čekaj samo da preračunam, to je 21 godina. Znači, sa 21 godina ona je povela malog balavca sa sobom od 8 godina, mi smo sami živjeli u Beogradu. I bukvalno tako je krenulo, ona me upisala u Partizan, u tu njihovu školu košarke. Tako je sve krenulo. Da. Koliko je na tebe uticalo upravo to okruženje ratno u kome si se zadesio u smislu nekog sazrevanja i drugačijih možda shvatanja stvari u odnosu na svoje vršnjake, pa je čak i u tom sportskom smislu? Pa vidi, sigurno da sam u neku ruku ranije sazreo jer si otišao od kuće mnogo mali, bez roditelja. Ajde kažem, ja sam zvanično od kuće otišao sa 15, ali bilo je to 92. pa sam išao pa se vraćao. Jer je bilo momenta da sestra je otišla za Francusku, ja nisam imao s kim da ostane u Beogradu, pa sam morao se vratiti opet tamo, ajde kažem, u ratno stanje. I onda tako sam imao više tih povrataka kući, ali sa 15 sam definitivno napustio to moje rodno mesto. I onda si ti sam, bukvalno. Sve zavisi od tebe, ti se brineš o sebi, nema mame, nema tate, nema sestre, brata, nikog. Tu si... Sazrevaš brže nego ostali, sigurno gde kome mama pere veš, kuva ručak svaki dan, tako da... E sad, sport zvuči tu kao zabavni deo, ali je zapravo i obaveza. Koliko ti uđeš u tu disciplinu tako rano da... Mislim, što prije te neko onako, ajde kažemo, ukalupi, lakše po tebe posle i kroz život, kroz sve, tako da... Ajde, 15... Da ne računamo te, ono kad je bilo i zabave trenizi, ali s 15 već kreće jutarnji, večernji, obaveze neke koje... I onda ti to sve pomaže da, aj kažem, brže sazreš, ukapiraš neke stvari. Je li ti je bio sport izlaz ponekada iz nekih teških situacija? Pa nemam pojma. Nekako, ne znam šta ti kažem na to, jer neke te teške situacije, ja sam to prolazio kroz to, vidi, toliko se gluposti izdešavale u tom mom detinjstvu da za mene sad, ne mogu ti kažem ni šta je teška situacija, meni to sve normalno, tako da ne znam šta ti kažem na to. Da, trenirao si košarku u Partizanu. Tako je. Kako si tada gledao na veliki klub u kome igraš i koliko si ozbiljno shvatao te svoje obaveze? Vidi, nisam ja tad ništa ozbiljno shvatio. Meni je to bilo za animacija, čisto ono, idem tamo i igram. Sećam, mogu ti reći, prvi trening kad sam došao, pomozi mi, 20. oktobar škola, je li tako? Novi Beograd, tako je, to je njihova kultna škola za mlađe selekcije. I ušao sam tamo, ja sam prvi put u životu tad video zelenu podlogu. Ako se to gledam, nije drvo, nije beton, šta je bre, ovo gledam. I onda je bilo, oni su već da smo, da li je počeo trening ili šta je, i dali su mi loptu. I kao, evo ga tamo, i Aca Bućan je tad bio trener. I pokazao mi kao ukršteni korak. Kao radi ukršteni korak. Ko šta je ukršteni korak?
znam šta je lopta, šta je koš, šta je ukrštenik. I onda mi on pokazuje, bukvalno, ja sam tu prve, ne znam koliko vremena vežbajući ukrštenik. To mi je prvi susret sa loptom i sa košarkom. A kada si, koji je moment kada si shvatio da je to tvoj poziv? Da sada postaje ozbiljno i da je to to? Pa i kažemo nekako... kraj osnovne škole. Uh-huh. Jer je tad bilo ona prekretnica gde ću šta ću i to je moment kad biram sport. Je li to Hemofarm ili? Da. Da. Kako bi sada opisao Hemofarm ovim nekim novim klincima? Pa Hemofarm, aj kažem, to ti je kao sad mega. Uh-huh. Ako slikovito da im uporedim, da znaju o čemu se radi. To je to. Kako je došlo do tog tvog angažmana u Hemofarmu? Da se sećaš nekih detalja? Pa sećam se da sam išao na probni trening. I sam već nešto kasno i stigao tamo. To je bukvalno bilo pred početak školske godine. Oni su već formirali ekipu. I Pera Rodić, tadašnji trener, kao dobar je, mali, sviđa mi se, ali nemamo mesta sad. Ekipa već formirana, nemamo mesta. U fazonu vratite se kući, pa kad se nešto oslobodi, zvaćemo se. I mi je okej, pa okupili se, vratili se kući, krenuo sam u školu, tamo u Gljiviku. Pa ne znam da li je prošlo 70 dana, poziv, ne znam šta se izdešavalo, neki dečko se vratio kući, kao, spakuj se i dođi. Po čemu pamtiš vreme provedeno u Hemofarmu? To je jedno, ja mislim, najsrećniji period mog života. To, koliko si provedeno? 3 godine. 3 godine. Da, to je bilo fantastično. To druženje... Da, zvučiš kao da nije samo košarka u pitanju. Ma ne, košarka to je, bilo je naravno tu teških momenata, treninga, sve, ali to druženje i ta ekipa i ta atmosfera tamo što smo mi imali, to... Da. Ko je bio tamo zna o čemu pričam, ali to ne bi znao da ti slikovito objasniti. Da, jel misliš da je ta atmosfera ključna za rezultate ili da to danas u modernoj košarci baš i nema puno veze? Ima ekipa koje postižu velike rezultate, a da se možda neki momci ne druže van terena, da nema tu neke hemije, da se ne stavi? To baš mora bude ogroman kvalitet. Individualni. Da, da bi to uspelo, ali ovako bez, mislim, te hemije da... To drugarstvo. Pa dobro, mi smo imali posle i u Železniku isto savršenu hemiju, drugarstvo, to koje... To su i rezultati pokazali. Tako je, da. Da. Hoćemo spomenuti nekog od sa igrača iz Hemofarma tada, koji je sazrevao s tobom? Pa i najzvučnije što svi znaju je Darko Miličić, da. I bilo je tu Miljan Popović. Je li on bio zadužen za atmosferu ili? A nije, on je bio da kvari atmosferu. Bio je Miljan Pupović, bio je Vukašin Aleksić, Marko Kolarić, Nikola Tutuš. Bio je Nenad Mišanović, moj cimer. Imali smo zajedno 8 metara i bili smo cimeri u 6,5 kvadrata, tako da to je isto jedna smešna scena. Spremali ste se na izmenično za trening, kao nije bilo mesta. Mada, to je plakanje. Ali, to sta imena, ne znam koga vidi, stvarno nekog ću zaboraviti. Izvinjavam se, ne mogu sad... Šta je odlikovalo rad sa igračima u Hemofarmu tada? Ajde, konkretno je na tvojoj poziciji posebno. Mi smo imali, da tako kažem, sreću da smo imali Petra Rodića za trenera. Koji je, u tom momentu mi smo bili klinci, ajde onako sve ti to kroz neku zajebanciju. Ali posle, kako odrastaš, shvataš da neke stvari koje ti on pokazao, da to stvarno ima smisla, samo što ti u tom momentu nisi kapirao ili te nije zanimalo, ili ajde pusti ovo. Ali to je stvarno taj mnogo je bitno da imaš dobrog pedagoga i čoveka koji zna da ti objasni te stvari koje radiš. Da. Usledio je FMP i tu ste i rezultatski onako bili možda na jednom višem nivou kada je reč o osvajanju i regionalne lige i Kupa Radivoja Koraća. Kako je došlo do prelaska u FMP, a onda ćemo malo da pričamo i tim sezonama. Prelaska u FMP, ja sam pobegao iz Vršca. Znači, ja sam pobegao.
vidi, u tom momentu u Hemofarmu je bilo mnogo talenata. I svi smo mi onako, kad dođeš iz neke male sredine u malo veću, nekako ti taj klub priraste srcu, zavoliš ga. I posle kako odrastaš, ti maštaš da budeš deo tog prvog tima među svim tim igračima. Međutim, mi kao rastemo, oni dovode druge ljude sa strane i vidiš da ti faktički tu mesto nemaš, to nećeš imati. Od moje generacije, ja mislim, možda su dvojice samo ušli u prvi tim, jedan je Darko i ne znam ko je drugi, ali ne dobijaš šansu. To je onda bilo neka, ajde pozajmica, ajde vamo, onamo. I ajde kažem, ja sam iskoristio taj njihov propust, jer sam imao klauzulu da do 18. godine oni već moraju da mi ponude profesionalni ugovor. Ja napunio 18, niko ne zove ništa, sezona se završila, ja spakovao stvari na autobus. Svi su znali da sam otišao, samo iz kluba niko nije znao. Oni su posle 5 dana, sećam se da je Željko Lukajić kao, gde je Mile, kao što se ne pojavlja na trenizima. Kao ćute što je niko nema ništa. Ugovora, niko ništa ne zna, naš ćute. I on kao, gde je Mile, gde je Mile? I onda kao, gde je Mile? I on, Mile otišao pre 5 dana. Ja već treniram u Železniku, ono, uveliko. Tako da je, ajde kažemo, na njihov propust sam otišao iz Hemofarma. Je li FMP bio odskočna daska? Pa ako. Mislim, kako nije. Sve je, ajde kažemo, što smo uradili smo, mislim, ajde kažem, u svoje ime kad pričam sve što sam uradio, uradio sam u tom Železniku, dakle sve posle i krenulo, ali brzo se i vratilo. Jesi osetio da je to stepenica više u tom životu u odnosu na prethodni klub i na prethodnu tvoju ulogu? Dobro, ja ovdje dolazim u prvu ekipu, znaš. Da. I onda već kad si s prvom ekipom, to je mnogo drugačije nego kad si sa svojom generacijom. I oni su isto procenili da sam ja kao tu nešto talentovan, da imam nekog smisla za tu košarku. I onda su me priključili prvoj ekipi. I sve je drugačije, sve mi je lepše, ja sam u prvoj ekipi. I onda naravno, kroz saigrače, kroz trenere koji su tu, naravno da ćeš naučiti, videti kako neko radi, pa onda kradeš od drugog i primenjuješ na sebi. Jel misliš da je sada ta tranzicija i dolazak mladih igrača u prvi tim teža nego tada? I zbog čega, ako jeste? Pa ja isto imam tu polemiku ovamo kod mene u podcastu, gde se igrači gube, a gube se na tom prelasku iz juniorske u seniorsku selekciju. Da. Sad, kako to sprečiti? I zašto je toliko veliki jaz između... Pa, prosto jer oni nisu spremni za ovu košarku. Aj kažemo, ovi kvalitetni klubovi, oni igraju mnogo ozbiljnu košarku. Momci u tim 17-18 godina, oni nisu spremni za to. I psihički treba da izdržiš to. I ako dobiješ šansu u prvoj ekipi, moraš da budeš mentalno jak, da sediš na klupi, da ne igraš i onda tu svi verovatno pucaju, gube i... Misliš li da je do tog nestrpljenja jeste, igrača, kako nije, roditelja, menadžera? Pa jeste, kako nije. Teško ti objasniti vreloj glavi šta je dobro za njega. To je... Pa ne bi meni objasnili sad da se vratim, da mi je neko objašnjavao. Ja znam... A ko je tebi objašnjavao, eto, to je... Pa vidi, nije mi niko i objašnjavao, znaš, zato sam ja to mnogo grešaka i pravio u karijeri. Jer nisam imao, da kažem, nekog mentora koji bi mi rekao, ej, strpi se, sačekaj. A na koje greške misliš? Si li donosio neke odluke vruće glave? Pa jesam, bilo je tu. Bilo je, i taj odlazak za Ameriku je isto bila vruća glava. Jer je tu neku sezonu smo nešto završili i ispoje neki, ajde kažemo, skandal tamo, kad smo to završili, onda je bukvalno bilo, ja ovdje više neću se vratim. Zbog sveg tog tretmana koji sam imao u tom momentu i ponašanja nekih ljudi prema meni, tako da je bilo... Svega. Da. I bukvalno ti onda ne razmišljaš, možda je bolje da ostaneš godinu dana tu, jer će to za 7-10 dana da se smiri, ohladit ćeš se i oni će možda vidjeti da su pogrešili, možda neće, da. Možda neće sigurno, ali opet bitno je neko da ima malo te spusti, ali iskreno da ti kaže, sine bre, sedi tu, da. Pogrešio si, nije do tebe, pogrešili su oni, ali ima i razumevanja, ali
mnogo je to bitno sad, imaš i roditelja koji isto... Čini medveđu uslugu. Tako je, da, tako da. Imaš i menadžere, naravno, koji isto gleda svoj interes, tako da je taj igrač je nekako između tih svih vatri i on bukvalno gori tu između njih, a nikomu da mu kaže pravu stvar. Da. Da se vratimo još samo na ove dve sezone u FNP-u kada ste osvojili Jadransku ligu, šta ih odlikuje, ali bi mogao sada onako da ih polako rezimiraš od prvog nekog okupljanja, treninga, priprema pa do kraja? Pazi, ta prva titula Jadranske, to je stvarno ekipa bila bolje glave. Od... slagaću ti sad, ne mogu... Od Regi Freemana, Aškrabića, Nikolića, Bratića, Vese Petrovića, opet ću nekog da zaboravim sigurno. To je takav kvalitet ljudi bio na jednom mestu da... Nisi imao lošeg čoveka u ekipi da je neki onako... ali kažemo, seronja da kvari tu sve. I stvarno je bilo mnogo dobro. I te godine mi smo imali neku ludačku seriju. Slagaću te 18-1. Nešto je baš... Otišli smo na taj Final Four u Zagrebu. To smo isto, ne znam si iskreno, skoro pričao. Mi smo napravili sastanak, ujutru ulazimo u autobus, nema trenera. I kao, gde je, niko ništa ne zna, kao, doći će kasnije Kolema, znaš. I kao, ajde, dobro. Došao je tamo, pojavljaju se Boško Đokić, dolazi. Kao, evo vam je trener. Čovjek, znači, došao, upoznajmo se. Bravo. Pred početak pa. Da, bukvalno, i idemo na trening, sutra je utakmica, tako je nešto bilo. Ali, kažeš ti, ta atmosfera, taj drugarski nekako je pomogla da se to ne oseti. Da se, ajde kažemo, ne oseti, ali da osvojiš trofej. Sljedeća sezona, odnosno sljedeća u kojoj ste osvojili, to je 2006. ako se ne varam. 2006. da, Sarajevo, tam je nekako draža jer sam više učestvovao u tome i to je bila moja generacija. Bili su godinu dve stariji od mene ili mlađi, tako da ja mislim da smo ta najmlađa ekipa koja je osvojila, isto da ne lažem za godine, ali bili smo jedni od najmlađih u ligi te godine i osvojili smo to i bilo je lepo. Svaki put imaš neki zagonetni osmeh i kažeš bilo je lepo. Ne, pa dobro, meni kad ja tebi sad pričam, meni razne scene prolaze kroz glavu, to čega se ja sećam i šta se izdešavalo. Ali na zanimljiv način smo došli do trofeja i drago mi. A šta najčešće prepričavate ovako kada se sretnete danas, kada vidiš neke bivše saigrače? Vezano za... Pa iz tih sezona FNP-a, da. Pa evo, to je taj moment, poslednji napad Partizana. To je ono što i dan danas kad se sretnemo, mi se smijemo tome kako se to izdešavalo. Jer bukvalno mi smo imali tad Vlada Vukojičić je bio trener. Nov. Znači on je to njegova prva godina. I ne znam koliko sekundi do kraja, tri razlike za nas i da li Dule zvao time out ili Vlada, nebitno. Mi smo na klupi i ti vidiš njemu facu, a on drži onu tablu i ovako izgubio se, zbunjene, ne znaš šta ti kaže. I Raša Radovanović, direktor tad Železnika, Isa tu stoji. Mi smo našao time out, svi smo kao tu, da čujemo šta će i vidiš njega onako preko svih od uzgore. Ne dajte im za tri poena. I kao daj, to u stvari ne treba da nam da tri poena, da. I onda kao stanite, znaš, kao samo se kao poređete po liniji za tri poena i nego pa, stali gore. Nema puno filozofije. Neko je ušao da za dva je položio i utakmica se završila. Da, zanimljivo. Nema puno filozofije u takvim... Ne, ali da, u tom momentu, verovatno vidio sam da je bio i kod tebe ovde, on nije mogao da vidi sebe i mi smo ga videli, to je... izgubljen čovek u tom momentu koji ne znaš šta da nam kaže, kapiraš, jer tu je ili osvojaš titul ili si loseris. I onda je bilo i Raša, i to je ono što uvek kad sednemo pričamo, to je to. Jesi probao nekad da se staviš u ulogu trenera, jesi razmišljao o tome kad si završavao karijeru? Ne,
Ne, zbog nikad. Čega? To je tako teška jedna uloga, to je daleko bilo. Da. Ne, stvarno je stresan posao i mnogo se malo priča o tome. Ovaj, svi mnogo je stresan, jer ti zavisiš od tih rezultata. I još ako ti ovako nakače, ako si kao u Partizanu i u Zvezdi, gde su on, trofeji i titule pod obavezno, ali ima to je katastrofa, da. Pri tome ti imaš 12 do 15 ljudi s kim koji treba da uklopiš. Da vodiš računa o njima. Tako je, ti mora svakom tu da titraš i niko te neće ni ukapirati na prvu, svako hoće svoje minute, svoje poene, da je on bitan. To i to ne samo na terenu, imaju onih stvari pored, posle trenera. Tako je, da. I onda imaš iznad generalnog direktora, imaš predsednika, imaš ko već ima u tom, toj hijerarhiji. Ti si tu u nebranom grožđu. Stvarno, ako ne poriš neke rezultate ili to baš mora da se posloži, da je to sve, da su ono korektni ljudi, da imaju razumevanja, da bi do nekih rezultata došli. Da. Stižemo do tog NBA-a polako. Hoćemo od drafta. Brzo smo stigli, ali tako će brzo i da izađemo odatle. Jel u tvojoj glavi NBA onako dečački san? Da, pa ja sam bio, to. Da. Ja sam imao celu sobu izlepljenu posterima svih tih. Znači, bukvalno od plafona do poda, gde god mogla, ja sam to, sećam se posle Keva i Ćale su ludili, jer sam ja, kako se to zove, nije ekster, ali neke male su to bili, ja ne znam da li to danas i postoji. I to ubadaš u drvo, znaš. Da, da. Da, i ja sam to, a ja sam ubadao u zid, nisam, znaš. I onda to sam izbušio sve, ja su oni ludili, mora se ono, gletuje ponovo da se kreći. Ali da, ja sam spavao u toj sobi gledajući njih sve kako lete, kako šutiraju, šta već i to je moj dečački san. Šta prethodi NBA draftu, izlasku na draft zapravo u tvojoj karijeri? U kom smislu? Pa mislim, rezultatski, kako je tekla sezona pre toga, šta si sve ostvario i stigao toga... do... Ček, samo malo, da. Ja to je 2005, ako se ne varam. Ne, ja sam na draft izašao godinu dana ranije. Verovatno imaš tu ako si pripremala, da, ne znam tačno. To je 2005. 43. pik. E, tako je, da. Znači, godinu dana sam ranije izašao na draft, otišao sam na te workoute. Kako su oni izgledali? Ajde, i to bude onako možda fascinantno u jednom momentu kada mladi igrači dođu pa vide. Ja sam išao samo, ja mislim, na dva. Šta je prvi utisak? Išao sam u Denver i u Phoenix. To je to, da. Na dva sam bio. Prvo kad dođeš tamo, ja mislim, to je moj prvi dodir sa Amerikom i cela ta slika kako to sve izgleda je ono wow, pa onda posle uđeš u taj njihov trening centar i onda opet wow. Sve je impresivno. Tako je, da, jer ko kad dovedeš dete iz sela u Beograd, tako i ja kad sam otišao tamo, to je wow. Koliko je teško tu obuzdati sebe emotivno i mentalno? Pa, ne znam, ja sam bio fasciniran svime, šta god vidim. Ono, oduševljavao sam se sad, ti trenizi su, to je stvarno bilo naporno, bre, to je katastrofa jedna. Jer je bukvalno ti, prvo, niti sam ja bio spreman za to, ma nisam spreman bio ni za taj trening, a to traje nekih sat vremena, sat i po, oni te pokidaju da ne možeš izdržiš ono zagrevanje. Tako da je to bilo mučenje. To u stvari bilo mučenje, to nije ni bilo... Jel misliš da je sad manje razlika u tom načinu treniranja između Evrope i Amerike, kada odu danas klinci? Pa nije, i dalje velika razlika. I dalje velika razlika. Ja ne vidim ništa što bi ovde neko nešto radio da to bude slično tamo. Prosto nemaju dodirne tačke ta dva sporta. To je razlika ogromna. Biraju te Neci kao 43. pika 2005. I potpisuješ ugovor već u septembru 2006. zapravo. Tako je. I to je opet, evo više, ja nekako je kroz život i kroz karijeru sam imao neke sreće, ajde. Ovamo sam u selu bežao od metaka da me ne ubiju muslimani, ali bukvalno smo, to je stvarno bila neka njihova ofanziva i trčali smo preko neke livade. Posle se desilo i to da sam iz FMP-a u Železnik isto na neku sreću, na njihovu grešku. I sad dolazim ovde do Neca.
gde opet na sreću, jer su otpustili Planinića, nisu produžili ugovor s njim i otvorio se taj prostor. Inače, da je Planinić ostao tamo, ja tog Amerike ne bi nikad ni vidio. Da. I moment kada shvataš da si deo NBA-a? A opet, ti dolaziš tamo, fascinirao si svima. I ti, ja dolazim tamo, ok, ja zaslužujem da igram tu, da. Znači, ja kao, sam draftovan, oni sve potpisali. U stvari, na prvom treningu su me odučili od košarke, videli, dečko, ti nisi još za ovo. Ali ja u glavi sam i dalje imao da ja tu pripadam, da mi je mesto i... Vidi, u nekim momentima sam posle par meseci, ja sam i pokazio da ja mogu. Znači, imao sam ja tu i prepreka i jezik i... No. Što bi oni rekli, body language. Tako, na sve živo gledaju, meni niko nije imao... Čak sam imao... Menadžer me jednom zvao, ej, zvali su me iz kluba, ajde malo povedi računa kao više da se smeš. Rekao, molim? Ne, kao, znaš, fazonu kao, mnogo si im ljut, kao, smej se malo više. Rekao, čekaj, kako misliš da se smejam, nisam te razumeo. Pa ne, kao, smej se non stop. Ja ovako stavio. Dolaziš na sledeći trening. Ne to, njemu sam da objašnjam, prijatelju, ne znam je engleski dobro. Oni pričaju u slengu. Da, to je što. Ne razumem ništa, čemu da se smijem? Pa ne, kao, pretvaraj se da si srećan, da ti, da... Samo se smej, kao, sve. Da, ali to sam htjela da te pitam, ko te je vodio kroz sve to, kroz sve te protokolarne stvari, kroz... Jesi li imao u tom smislu neku pomoć? Obilazak pred toga kampova za treninge, taj draft, onda potpisivanje ugovora, ovako, na te kampove se išao sam. Bukvalno, oni te stavite u avion, ideš tu, tamo te sačekaju, vozite u hotel, trening centar, gde već odradiš, opet te voze na aerodrom, tamo te opet čeka da ideš i tako u krug. Nema tu sad kao... Jel misliš da bi ti značilo ili bilo od pomoći da si imao nekog? Kako da ne? Kako da ne? Kasnije, menadžer, pretpostavljam? Pa, menadžeri su isto bili tu, ali isto to je neka čudna priča, tako da... Moglo je to mnogo bolje sa njihove strane i sa moje strane. Aj kažem, imao sam sreću da sam imao Nenada Krstića sa sobom u ekipi i Boštjana Nagbora. I pomagali su mi. Znaš, ali sad, ja ovako sad s ove distance, tamo u nekim momentima i kad sam bio, da kažem, i ljud na njih, u stvari, s ove distancije razumijem ih uopšte, zašto se Ja sam ja očekivao da će to neko stvarno non stop da bude uz mene, da mi pokazuje da mi, u stvari, ne može. To bude ona toplija atmosfera na koju si navikao. Tako je, to je ova vama naša drugarska, ovo je profi priča i nema toliko ni tih nekih odnosa. Bukvalno, doješ na trening, uradiš, razguli kući, vidimo se sutra. Tako da. A je li ima nešto u načinu života, nekom svakodnevnom, što ti je bilo teško da se privikneš na to? Pa nije, što znam. Mislim, ja sam onako privikao se na sve te gluposti, da, tako da nije. Gde god da me baciš od sad, ja nemam nikakav problem da se prilagodim tome. Da. Komunikacija kluba sa igračima, kako funkcioniš u NBA? Tamo. Pazi, opet, ja sam ti loš primjer za sve ove priče. Jer nekako, kad si nebitan lik u ekipi, ni komunikacija nije savršena. Ti si tamo 15. igrač, totalno si nebitan. Tu si jako... Kako se trenira sa 15. igračem u ekipi? Pa trenira se tako koji verovatno i ovde sad kod nas. Počne trening, uređuje zagrevanje, kada oni krenu da igraju, ti... Što bih rekao tad u tom momentu, taj trener, step out, please. I tu se završava cijela priča. Da. Jesi li tada bio svestan da je možda tebi jeste mesto u toj ekipi, ali da bi trebalo da napraviš nešto? Da li si bio svestan da ima stvari koje su do tebe i da ima stvari takođe koje su do kluba i da bi možda trebalo probati da nađete neki zajednički jezik ili ne? Kako si posmatrao tada tu svoju situaciju? Vidi, u tom momentu... Ja sam mislio da sam najpametniji i da sve znam najbolje. I onda ti oni kroz treninge pokažu da ti u stvari ne znaš ništa. I tu moju poziciju koju igram i tu tehniku koju sam ja koristio u Evropi, to tamo ne prolazi. I onda ti vežeš neke nove stvari,
koje tebi ne odgovaraju. Ne prijaju ti prosto to što oni rade i taj način, tehnika ta tebi ne odgovara. I onda se tu nekako gubiš, lutaš. Ti dolaziš tu kao treniraš ti i ostaješ posle i pre. I vidiš da ne daje nikakav rezultat i onda posle, ne znam, petog, šestog meseca, kao ajde bre više. I, i vi, i trenizi, i sve, kad vidiš da nema nikakve rezultate. Ali tu ti niko ne dolazi i kaže, opet ono što smo rekli, nema niko kaže, strpi se, sačekaj. To je tako. Razvojni tim? Razvojni tim, to je najgori moment u moje karijere. Ja sam to doživao tako poniženje, to je za mene bilo katastrofa. To mi je toliko teško palo da se ja tamo i povredio i cijela ta priča oko toga. Su me poslali, to je Colorado, 14ers, neka ekipa. Ja sad ne znam, ja ne mogu da ti opišem gde se nalazi to, ja ne mogu ti dočaram. Kosjerić neki naš, to je ta neka priča. Pri tome nemaš auto, nemaš ništa, dobiješ ti kao bolje uslove zato što dolaziš iz NBA, oni ti daju hotelsku sobu, sam si u sobi, kao, to ti je prednost. To je bolje uslove, da. I imaš i dalje one dnevnice, ko što imaju NBA igrači kad idu na utakmice, ti dalje dobijaš to ovamo kad ideš na put. Za razliku od njih, lupam, ako je ta dnevnica bila $100, ja sam dobio 100, a oni su dobili po 20. To je razlika koju NBA igrač ima u tom momentu je imao kada ode u tu razvojnu ligu. Ja sam to toliko doživeo da sam se razočarao i u košarku i sve. To mi je toliko teško palo da sam ja na kraju povredio i upropastio sebi karijeru. Jesi li jedno čekao da napustiš NBA? Da napustim NBA nisam, ne. Ali sam ja dočekao da napustim taj Colorado, taj Kosjerić njihov. Da. Ja sam molio, ja sam zvao i menadžera i samo da me vrate od tamo, to je bilo katastrofa. Da. Prosleđen si u New Orleans Hornets-e? Pa to je bukvalno kao mail kad pošalješ, kao tamo si, a nisi tamo i to je to. Da. Nisam ni video, ne znam ni gde se nalazim. Jesu oni trejdovali, bukvalno ujutru pre treninga, bilo je samo dođi da se pozdraviš sa ekipom, pozdravio se i to je to. Da, pa sva iskustva su takva koja smo čuli kada je reč o tim obaveštenjima šta je sledeće u tvojoj karijeri, uglavnom da. Momci tu se možda i napravio grešku, ja sam ja posle sedao sa tim mojim agentima i ono je bilo opcija, hoćeš da ostaneš u Americi, ne možete ti garantujemo nikakve ugovore, ništa, tu da treniraš negde pa kad se pojavi neka praznina da te ubacimo i onda sam se ja tu rekao ne. Neću, vraćam se kući i tako je to sve. Kako si se oporavio od toga mentalno? I od povrede, naravno, fizički? Od povrede se nisam oporavio dugi niz godina. Ja sam to baš vuko... Ćemo da kažemo o čemu je reč. Vuko sam jedno 3-4 godine. Skočni zglob, nemamo, da. Skočni zglob. Tada, u tom momentu kad sam se ja povredio na toj utakmici tamo, slagaćete. Samo znam da sam ležao u krevetu, plakao od bolova i u istom momentu se radovao jer je Novak Đoković tad osvojio prvi put Miami. Stvarno. Znači, on je taj dan osvojio Miami i ja ležim, plačem, noga mi ono otekla katastrofa, a dečko osvaja i kao, ne znam, sad to je neka faza ludila kad ti plačeš od bolova, a vamo se raduješ zbog njega što je osvojio. Prvi Miami tad je osvojio, to je taj dan kad se ja povredio. Po tome pamtiš. To moram da potražim, da vidim kad se to desi, da znam kad se povredio. Da znamo, da. Jesi osjetio olakšanje kada si se vratio nazad? Koje je to osjećaj? Olakšanje jesam, da, ali sam ja imao te probleme sa zglobom, da ja gde god sam sledeće klubove nalazio da je to bilo prepreka za nešto, da kažem da ja pružim neki svoj maksimum. Je li propao neki angažman zbog problema s povredom? Jeste, da. Koji? Pa taj, kako se zove, to je danas ova Lokomotiva. Lokomotiv, tako, Rostov. Da. Ili tako je, da. Taj je bio Rostov, da. Da. Tako da, to sam otišao tamo i stvarno to je bila jedna patnja.
Ali, pazi ovo, ja sad odlazim, dolazim iz Amerike, idem za taj Rostov i dolazim tamo, sivilo, sunce, ne znam koliko sam dana bio, ja sunca nisam vidio. Malte ne znaš da li je dan, da li je noć, bukvalno konstantno sve isto. I ono, i tamo sam došao i ti uslovi, to je daleko od ovog što su oni sad, ono je bilo... Da. Kao da si ušao u tu halu gde su oni trenirali, to je kao kraljevo da si ušao u njihovu salu, eto. Onda ja dolazim kao iz Amerike, gde sve ono šljašti, dolazim tamo, gledam, ono, nije mi se ni ostajalo, pri tome što ja nisam ni mogao da ostanem zbog povrede, ali nije mi se tek ostajalo kad sam video. Tako da je to kratko trajalo i vratili smo. Da. Zvuči kao težak deo karijere, ovako kada pričaš, ne znam kako si tada proživljavao to, ali sad to baš to, to sa distance, to, da. Da. To je to, samo smo možda sad samo ovaj, ajde kao malo zreli, pa to mogu zrelije i da prenesem, da ispričam, da. Dobro, ali ipak si uspeo da ostaviš saradnje sa Bilbaom, nakon... Jeste, da. Pa, to je prvi klub posle... nakon NBA, ili tako? Tako je, da. Bilo je taj Rostov, pa se onda je vratio, ovde radio sam rehabilitacije, terapije, sve to i prvu šansu u Evropi su mi dali oni posle te povrede. Jer isto je bilo nešto, idem kao da vide kakva mi je noga, vamo tamo. Stvarno u tom momentu sve to funkcionisalo dobro. Ostavili smo. Je ti prijela Španija? Španija je... Izmišljena. Savršen. Da. Jesi se vraćao u Bilbao nakon toga? Jesi bio u Bilbao kad je bio Final Four? Jesam. Vraćam se posle i sa ekipom, ja mislim, sa Sevilljom. Aha, kako se odmah igrali situacije. Bilbao je onako jedan stvarno lep grad, samo što nikad ne znaš kada ćeš da pokisneš tamo. Što bukvalno kiša, za dva minuta se stvori, pokvasite i ode dalje. Ali je savršeno i mi smo i tad imali, to je isto jedna atmosfera, boli glava koju smo mi tad imali u toj ekipi sa tim igračima. Delo je da ti je to bilo baš važno onako u karijeri i u klubu? Pa izgleda da sam ja tako, da kažemo, društven, da volim to društvo, tu atmosferu i u tome se pronalazim. Da. To mi nekako prija, verovatno. I nakon Bilbao ostaješ, rekao si, u Španiji? Da, ostajem u Sevilji dole i to je sve lepo krenulo. Ali, smenjujemo trenera, dolazi novi trener, Pedro Martinez, ne znam koga vodi sad, i on oduševljen što sam ja tamo, ej, kao ja ste hteo u Gironu, vamo tamo, ti si došao ovde, rekao super, sve, i u tom momentu kreće pakao od te sezone, od svega, aj pre od njegovih zahteva i neke čudne filozofije košarke, do toga da ja ne mogu da ustanem iz kreveta. Ja se budim ujutru, znači bukvalno kako ustaješ iz kreveta, evo kao sad, i stavljam noge na pod i krenem da plačem od bola. I onda sve, i njegova ta šizofrenija u tom momentu koju je on forsirao u timu, i sve dolazi da to puca i... Što si toliko jako treniralo ili se nešto... Nisam toliko, mislim da, imaju on je stvarno specifična osoba i ti njegovi zahtevi, ne znam, Duško je ostao, Savan je ostao do kraja tu posle s njim, ali ja sam napustio, razišli smo se, neki zahtevi koji iz našeg ugla igračkog u tom momentu nisu imali blage veze sa tim što on traži. Čak pola ekipe negoduje, ne odgovara to što on... Ali ne, to je njegova ta filozofija, on je to forsirao, naravno, španski trener, lokalni, ajde, ćete radite kako vam kažem ili ćete idete svi. I kažem ti, zglob ponovo se aktivirao, ta upala, da je to karijera u bolovima. Jel ima nešto u čemu ti NBA ipak pomoga? Individualno, igrački, mentalno? Pa vidi, jedna stvar koju sam naučio u Americi, to je zapravo Cliff Robinson mi rekao. Sam ja nešto toga, ne znam šta se izdešavalo u ekipi i ja ga pitam šta se dešava i on me ovako gleda. Sad ću ti reći, ne treba ništa da te zanima što se tebe ne tiče. Samo se ne veš. Da. Znači, bukvalno to je filozofija američke košarke i tog njihovog tamo. Ne treba ništa da te zanima što se tebe ne tiče.
To jesi uspio da preneseš to na druge sfere neke života? Pa vidi, jesam, da. Ja sam i ovako, kako bi to nazvao, melaholik, je li tako, da. I još posle, kad sam razumeo tu njegovu poruku, bilo je okej, super. Jednu sezonu proveo si počeo si bez angažmana i ugovora. Bilo je više sezone, nije jedno. Mislim na tu nakon Sevilje, čini mi se početak 9-10. Pa i ta Bilbao isto je počela bez da. Da, to je tek od Bilbao. Bilbao je bio u januar, februar. Nije to jedino, što ti kažem, bilo je još para. A dobro, bilo je bolova i početaka sezone bez ugovora. Jeste, da, sećam se i toga. Kad počnemo 1. augusta ili 20. nekog jula. Bilo je svega. Pa dobro, možda će Nahbar to promeniti, vidiš da se ovaj ULP pomera. Hoće, u tim ozbiljnim ligama hoće, da. Mada vidim da su i ovdje sad krenuli ovdje su krenuli iz finansijskih razloga, jer se ne isplati da plaćaju ljude dva mjeseca bez razloga, tako da. Pusti ih još malo da odmaraju i onda pa krenu. To. Da. Metalac. Opet osme. Ne, ali nekako stvarno je bila vrhunska atmosfera i mi smo se zabavljali i to je toliko dobro bilo. Mislim, kad kažeš Metalac, sad poredaš sve te klubove, pa kažeš Metalac. Ali nekako ta atmosfera koju smo mi stvorili u tom momentu, mi smo bili pobeđivali, mislim, slagat ću te, da smo, možda smo i Zvezdu pobedili. Ili dobro, to je bilo još to neko vrijeme kada su bila teška gostovanja za Zvezdu i Partizan pojedinu. Ne, dobro, Partizan se je pobedio, još se, ja mislim, vratili tad sa Final Foura. Ali isto je onako, držali smo se jedan, oni su došli umorni i napaljeni, pa kao držali se 12,5 minuta, ali bilo je lepo, bilo je, ja, kaži ti, nekako sve te neke destinacije gde sam bio, pamtim po tome da li mi je bilo dobro da se ja osjećao tu komotno ili ne. Da, i povratak u FNP, to pretpostavljam, nije bila teška odluka u karijeri? Pa nije, ne. Nije, posle svih tih, hajde kažemo, dešavanja s povredama i ja sam se i oporavio, pa kroz taj Metalac, ono, verovatno su i oni videli da to nije više, da nisam povređen. Tako da se vratio u okruženje koje poznajem, da. Tada FNP nije igrao Jadransku ligu, ali ne, je izborio, ali tako? Ne. Mi smo igrali KLS, ali izborili smo se, da smo se onda fuzionisali sa Zvezdom, tako je to bilo, da. Jesi li vidio svoju šansu u Crvenoj zvijezdi? Jesam. Tad. Nisam imao u tom momentu, posle te sezone u Železniku, uopšte nisam imao ja nikakvu barijeru da ja tu ne bi trebao da budem. Da. Čak mislim da sam trebao da budem i posle, ali sticam okolnosti nisam bio tako da. Da. Koga bi od trenera sa kojima si sarađivao kroz karijeru izdvojio kao možda neko ko ti je najviše pomogao, ne samo košarkaški, mislim i na ovu drugu ljudsku stranu? Nažalost, Aca Petrović nije sa nama, Boško Đokić nije sa nama, to su dva trenera, da kaže isto, koji su bili u deo moje karijere. Bio Vlada Vukojčić, Đurović, Pešić, od ovih naših odeš, ako sam nekog propustio. Znači domaći treneri. Od ovih zvučnih, da. Ali, sa svima dobro iskustvo, pretpostavljam. Vidi, to je tvoj jezik, ti si na svom govornom području i mnogo je tebi lakše nego kad si u Španiji, gdje opet ne znaš španski, a on ne zna engleski i onda ta komunikacija, to je bolje sad čuje. I pri tome i u Americi odeš, ne znaš savršeno engleski, ti što znaš, on kad ti to zbrza ili ode kod nas kad kreneš, ti si zbunjen, ali taj košarkaški deo, ja to znam, ali on meni kad priča, ne mogu ga pohvatam na brzinu, dok ono kao, kad uspori, već kad krene da mi priča normalno, usporenim tonom, onda kapiram šta je. Ali ovdje na svom govornom području gdje si odrastao, mnogo lakše i razumeš i njegov način rada i to što hoće, i ako ti nije jasno, znaš i da pitaš i sve, tako da, mislim, mnogo je bolje raditi s njima, ali istala se mi da izdvojim nekog. Ko mi je onako, ne mogu izvojim nikog, svi su
od svakog sam nešto naučio, da. Jesi li bio igrač koji voli da trenira ili više da igra utakmicu? Ne, nisam uopšte. Ja sam uvek više za utakmicu nego za trening. Da. Mislim, nisam sad... Ja sam više za to igranje na treningu. Nisam za one suvoparne neke, da. Gde nemaš... Ne vidiš rezultat. A ovde kad je već takmičenje, znaš, kad ti ovog pobediš, pa onda krene i zajebancija, je... To sam volio. Jel treniraš danas? Imaš vremena? Ne. Ne, ne želiš. Vremena imam, ali nemam želje. Da, dobro, i to je fair. Dobro, to govori o tebi kao igraču, ako već nisi volio da treniraš. To govori o meni kakav sam karakter, da. Da, ne znam da li smo nešto preskočili, ti me podsjeti od ovih klubova. Vojvodina je bila, je li tako? Nakon... Tako je, i to je isto jedna zanimljiva... Lepo okruženje. Lepo, mislim, isto imali smo dobru atmosferu i dobro je. Odve smatram da možda i nisam ni trebao da budem deo toga, ali bilo je kao ajde da nešto izvučemo te sezone. Na kraju isto napravili smo, mi smo plasirali smo se u Jadransku tada, ajde kao Vojvodina se plasirala u Jadransku, međutim oni para za to nisu imali. Srpska posla, kao. Juriš nešto, a nemaš para ni za ovo što čime trenutno raspolažiš. Pa dobro, imaš mnogo srpskog posla u košarci našoj i danas. Nažalost, da. Da. Jesi li pratio... Mislim, nije samo srpska, to sve, evo, gledaš sad i Hrvati. Kao će sad izađu iz Jadranske, zato što oni ne vide, nisu osvojili nikad. Pa prijatelj, uložiš pare, pa treniraš, ali ne uložiš pare na 6 meseci, ne, uložiš pare na 5 godina. I onda će ti doći neki rezultat. A mislim da su ovde pare uloženo malo kraće, da oni očekuju da to bude odmah. To je to, to ti je ovo kao kladionica, 90 minuta i čekaš dobitak. Da, dobro. I Gokeja će dobiti pehar i medalje poštom, ne znam da li si to video. Molim? Kako misliš, za? Pa, za ovu sezonu. Šta su oni osvojili? Mislim da je sad završeno kod njih Šampionat Republike da. Srpske? Da, a to, da. A ja mi je rekao priča o Jadranskoj. Ne, mislim na ovu njihovu. Dobit će poštu. Da. Nešto su tu u organizaciji valjda zakasnili ili preskočili. Tako da ima još tih priča. Primjer, još da. Jedan primjer Da, pa dobro, gledali smo i Jabo ligu finalnu seriju. Da. Kakvu smo gledali. Jel imaš vremena da pratiš? Jel pratiš uopšte ovako te utakmice? Pratim, gledaš, da, pratim. Pratim. Nisam redovan na utakmicama. Bio sam sad u polufinale, finale. I onda sam zaključio da nije to za mene. Jer prvo što se ukočim tamo na onim dečijim sedištima, znaš, to da uopšte nije za nas malo krupnije. I oznojiš se, iznerviraš se, tu svako svašta dobacuje i ko zna i ko ne zna. I prekinu utakmicu. Aj, to je ovo što se dešava na terenu. Ja pričam u tom okruženju u kojem ja sedim. Ako ti čuješ milion nekih komentara, a onako ja to gledam malo drugačije i vidim da to što su ti rekli oko mene, tu nema blage veze s vezom, ali on je došao tu, platio kartu da izbaci to iz sebe, tu negativnu energiju i onda poređala familiju celu i njemu lepo, znaš, vjerovatno. Dobro, on ode kući srećan. Tako je, da. Ode ispražnjen, kao da je bio na treningu, to je to. Jesi li ti slušao i čuo te komentare dok si igrao? Jel si uopšte obraćao pažnju na to? Jel ih je bilo? Pazi, ja sam igrao u Železniku da nije bilo neko publike, znaš, tako da... Najčešće smo čuli, možda čuješ predsednika, jer je sedeo u prvom redu i onda ta ekipa oko njega, oni su se najviše i čuli. Dobro, tako da su nam oni nekako, to nam je nekako najviše i smetalo, što čuješ predsednika kluba, to zna da smeta da te izbaci iz takta. Ali ovako su u ovim većim halama, ne čuje se da. Pa dobro, i to je jedna vrsta škole, što bi rekli ljudi životne. E, onda ide, ja bih rekla, malo egzotičniji, zanimljiv deo tvoje karijere, u smislu zemalja u kojima si igrao. Sad opet, ako nešto promašim, ti me ispravi Iran. Gruzija... Iran nisam bio. Ne, stvarno? Ne. To ti je isto taj Wikipedia. Da, da. Katar? Katar bio. Bahrein, Liban, Oman. Oman nisam bio. Emirati? Emirati bio. Da. Pa ajde, ili da ti pitam da izdvojiš ili hoćemo redom? Pa ne znam šta da ti pričam, moraš da pitaj me nešto da bi ti znao, jer je to malo više zemalja u pitanju. Ajmo da krenemo od Gruzije, još nam je tu nekako... Gruzija, da, Gruzija je ovako isto...
destinacija koju silom prilika sam izabrao. Sem da kažem da je zanimljivo što sam bio tamo i video Tbilisi i to sve, to je to, košarka kao košarka je čvrsta. Kulturološki, je li nešto bilo interesantno, drugačije? Pa jeste, bilo interesantno što saigraš dođe sa mačetom na trening. S pištoljem. Znaš, malo su onako... ne znam kako bi karakterisao. Ali imali smo lika u ekipi. Dobro, ako ovde kažemo srpska posla, imaju oni svoje, verovatno. Da, ali ovde igrači ne dođu s naoružanjem na trening i na utakmicu, znaš. Mi idemo kao, igramo neki play-off i sad... Kutaisi, ja mislim, tako se tako zove. Oni su kao važe za neku kao, aha, mi došli tamo, ono, sala za 800 ljudi i ima njih 120. I od toga neka grupica, njih 30 koji se nešto deru. I, ali oni su onako, znaš, srčani su, borbeni su. Tehnički to je daleko od ove naše škole i to. I u nekom momentu ispadne neki kuršlos, nešto sad imali smo tog jednog kavgađiju, što bi se reklo u ekipi. I dečko je frka, vamo tamo i ja vidim on paf u stočionicu. Ja reku, ajde, možda pobegu. Znaš, ono, bežeš u stočionicu kad je... Kad lik izlazi s ovolikim bajonetom. A, sad ću ja. Ja ovako u šoku. Šta? Ti si potpuno nespreman došao. Da. Vidi, nisam znao, znao sam da je lud, ali nisam znao da je toliko lud. Doneseš bajonet na utakmicu i on kao sad je on krenuo njemu, sad će onda ih iseče, poseče. Jaj. Jesi izdržao sezonu tamo, jesi? Jesam, da. Mislim, bilo je zanimljivo, bilo je, naučio si neku novu kulturu. To je ono što me onako, aj kažem, radovalo. Ja sam ja upoznat te nove kulture, vidio sam njihov način razmišljanja, ponašanja, kako žive, kako, aj kažemo, ono što i prepričavam i kogod me pita za tamo je, ti njihovi ručkovi, zdravica njihova. Znači, ako žene sede, kad se zdravi, žene ne ustaju, znaš. One su tu zdrave, ali ne ustaju. Ili sede za drugim stolom, ne sede uopšte s muškacijom. I to se sipa, oni su, njihova vina su dobra. I to se sipaju, znaš, ono kod nas kulturno, ona čaša za vino, pa kao nešto miriš. Ne, braća sipaju kao u šolje ovako, sipaju punu do vrha dole. I ustaje sad nebitno tamo ko je najstariji za stolom, taj ustaje da zdravi. I on kad ustaje, svi moraju da ustanu, tako je. I to se pije na eks. Bum. Sedneš, ma ne prođe dva minuta. Ustaje pored njega i to ide sad zdravica. Znači, za moju ženu, decu, za moju babu, dedu, familiju, ti si posle četvrte koma, bre, kakav. Ali ne, oni to furaju i oni drže do toga i... No dobro, običaj, da. Da. Jel ti je teško palat? Pa vidi, prve dve sam podnosio, već na četvrto mi je teško pada. Da više ne znaš ni kakvo je vino, znaš koje pije. Ma kakav, vidi, to je. Da, hoćemo da ostanemo još malo u Evropi, Litvanija. Litvanija je dobar ovaj. Dobra sezona i zanimljiva i puno nekih tih priča, anegdota što... Meni ono što se svidjelo i kad smo već kod Litvanije, taj njihov način, kako bih rekao, tog rasporeda lige, organizacije lige. Znači njih nema mnogo, njih ima 10 ekipa i oni žive za košarku. I oni vrte 4 kruga. Pored toga, Žalgiris igra Euroligu, Ritas igra Eurocup. Sve ostale ekipe igraju to neko baltičko njihovo. Estonija, Letonija, šta već tamo ima. Znači, bukvalno svaka ekipa, možda i jedna, onako baš oni što su dole na dnu, ne učestvuju u tim. Znači, svi igraju neko takmičenje. Znači, svi imaju dva puta nedeljnu utakmicu. I to su hale pune non stop. I sad ja ovde pitam, ja sad vratio, nisam bio dugo u zemlji, nisam ni pratio. Ja postavim pitanje, zašto
Čačak, Mega i FMP ne igraju ili domaću ligu, ili igraš ta neka FIBA takmičenja koje... Jer ja kad sam bio u Železniku, mi smo igrali dva takmičenja. Kad će, lupam sad, ne znam ni ko je u Megi, u Železniku, kako će onda napreduje ako veže dve nedelje loše? Loše, da. Znači njega nema mesec dana, dečko se izgubio. A ti ovde sreda, subota, sreda, subota. Ritam. I ako odigraš dve, ti si već sledeće, imaš novu utakmicu, imaš šansu da se povratiš. Ovde ako vežeš dve loše, to je dva meseca. Nema te nigde. Da. E, to je sad pitanje isto ovde do njih, kako će to. Ali ono što mi se kod njih svidelo, to liga traje 10 ekipa, 4 kruga. Mm-hmm. I svaka ekipa igra neko takmičenje pored. Da. I hale su pune. I imali su u tom momentu, to je bilo, slagajte, da li ima 10 godina? Nema 10, ali imaš verovatno podatak kad 15, je bilo. 15-16. Eto. Mm-hmm. U tom momentu oni su imali svoj YouTube kanal i svaka utakmica je prenošena uživo. Mm-hmm. Znači svaka utakmica se prenosi uživo i nema tu sad kao, nema snimka, ne može da se vidi. Sve ne. Se vidi, da. Ide uživo, sve hale su pokrivene tim i to je, ja sam oduševljen kako su oni to napravili. I to je, ako mene pitaš kako bi ovde trebalo da izgleda, ako već organizujemo taj KLS, treba tako da izgleda. Tako da izgleda, da. Pa dosta je polemike svake sezone, mislim da se za KLS vodi slična tema i debata. Evo vidjet ćemo sad kako će završiti ovo. Da, završit će se i ova sezona. Mislim, završit će se, da, ali kako će završiti, to je pitanje. Da. Koji je bio prvi angažman na Bliskom istoku? Katar. Katar, aha. Katar, da. To je, vidi, to je isto, te zemlje su tamo specifične. Katar je, aj sad ljudi znaju za njega svetsko prvenstvo u fudbalu, pa je to sve, Ja kad sam bio tamo, kad sam došao, liga je katastrofa, o ligi neću mi da pričamo, da, o tom njihovom... Mislila sam da te pitam za košarku, ali dobro. Košarka, nema tu mnogo o čemu da pričamo, to je, imaš tri stranca i kod nas je lopta non stop, ta dva lokalna koja moraju da budu na terenu, sticam okolnosti, oni košarka nebo i zemlja, znači dešavalo se, izgubimo dribling, tražimo tog lokalca gde je, bacamo mu i trčimo kod njega da mu uzmemo opet loptu, da je ne bi izgubio, kapiraš. E, to je njihova uloga u tim. Da li je to sad nešto napredovalo, ne znam. Poprilične svote novca oni ulažu u to, oni imaju te neka, sad isto ne znam da ljudi razumeju, oni imaju President Cup, pa imaju ligu, aha, pa ako imaju kralja, ima i kup kralja, pa ima tu nekih četiri tu, i to tako oni nakrcaju da to traje neka sezonica, lupa nekih 6-7 meseci. I onda posle imaju kao taj neki GCC, to je golf, ceo taj. Uh-huh. Najbolji iz tih zemalja, skupe se na jednom mestu i odigraju taj turnir i kao ko pobedi, taj Baja u golfu, on je najbolji te godine u košarci. Da. A što se života tiče, to si počeo, pa sam te prekinula, izvini. Počeo sam ti ovdje pričan, tad kad sam ja bio te godine tamo, oni su zidali uveliko te stadione. Uh-huh. I jedan od tih stadiona na kojem će sada se igra, bio je maltene završen. A to je nešto montažno, ovamo demontažno, drži ne da i došao je neki taj princ koji šta je, ne znam. I njemu se to nije svidelo, ajmo ponovo. I oni lepo sve to raspakuju, sruše, ajmo zidamo ponovo, da. Tako da to su tako te glavi. Tako funkcionišu. Tako oni funkcionišu i vidiš, napravili su sve to. Jer mene je bilo čudno kad su oni rekli kao, znaš, 20, druga, znaš ti gde je to, kad će to biti. Da. Oni su tato krenuli da rade i pri tome Katar, ne znam koliko ljudi zna koliko je uopšte bilo tamo, to ti je pola Beograda. Uh-huh. I sad ja kad pogledam gde su ti stadioni, to ti je kao da ti je stadion, pa isto evo Beograd, šta, Banovo Brdo, Marakana ovde, ja, imaš da. Malu Moštanicu i to je sve tu, nema, ja ne znam gde će, verovatno su izgradili sve, gde će to da stane sve. Da. Kažu mi ovi prijatelji koji žive tamo da je mnogo izgrađeno od tada, ali najdalji stadion ti je, znači najdalja udaljenost jednog stadiona od drugih je 70 km. Da, to je ništa. Znači to je bukvalno tu si, sve tu.
Tako da bit će zanimljivo kako će to izgledati. Da, vidjet ćemo i termin je isto zanimljiv, nešto na što smo navikli sad u sezoni. Pa dobro, to su njima izašli u susret da bi mogli da se... Drugačije nije mogla da se organizuje. Da. Pa pitanje je kako bi recimo FIBA isto to mogla da organizuje, s obzirom na to da i sa prozorima ima problema, kamoli sa nekim velikim takmičenjem. Bahrein, Liban, rekli smo Oman nije bio. Je vidio ovako, da, sad da ti pojasnim i to. Katar, Bahrein, sve to. Ti igraš njihovu ligu. Kad se liga završi, a završava se, ako ne ideš to u finale, ti završavaš ne znam koliko ranije. I, znači, ja sam bio Bahrein prvu godinu, završili smo, ne znam, nebitno kad, Liban i dalje traje njihova liga. Znači, ja završavam Bahrein, pakujem stvari, idem u Liban i nastavljam s njima njihovu ligu do završnice. E, tako je to. Zato je to sve isprepletano, da ljudi ne znaju. Mislim, sad ja promenio, u stvari, to je sve u jednoj sezoni, ti možda u... Ako pokriješ više liga, tako je, i onda ovde završiš, ideš tamo, odigraš i tu još 2-3 meseca koliko može i onda tako se to... To tako funkcioniše taj arapski svet. Kakvi su uslovi rada, treniranja? E vidi, Bahrein je mnogo ozbiljnija priča što se košarke tiče, oni su... Pa još manji od Beograda, to je... Bahrein je ceo 30 km. Širina je Bahreina 30 i ona kao dužina je nekih 70-80 km. I to je bukvalno neke, oni su nasipaju, svake godine dobiješ neko novo ostrvo jer oni isušuju more, nasipaju, tako se šire. Što se košak tiče, organizovani su, više vole sport, oni što ti u rukometu važe za jednu od najboljih tih sila tamo u Aziji. Jesi li gledao ostale neke sportove po tim zemljama? Išlo na fudbal, da. Mnogo je to daleko od ovih ovde naših liga, ali još ti kažem da je od tih arapskih zemalja Liban najkvalitetniji, najjači. Posle toga ide ti, ajde kažemo, Emirati. Imaju bolje ekipe, ali posle to je 15-20 ljudi. I onda idu ti vamo Bahrein, gde su utakmice znaju da budu, kad igraju ti bolji, stvarno zna da bude puno i bolje se radi, bolji su uslovi, tako da onako nekako žive sportski. Da. Ajde kažemo, veća su sirotinja, pa je orijentisani su više. Tako je, da. Je li to bila teška odluka uopšte da odeš, da pređeš u taj svet i košarkaški ovako životno, s obzirom i na porodicu i... te neke obaveze. Pazi, ovdje kad se ovo sve izdešavalo, bilo je, pošto smo te godine bili u Litvani, znaš. I desilo se tamo da je u jednom momentu bilo -28. Mi smo se porazboljevali i ja i supruga i dete i stvarno smo se zaledili i baš je bilo katastrofa. I onda kad smo to završili, kao daj nešto toplije, molim te, znaš, da ne idemo gore više da se kočimo. Nešto mnogo toplije. Tako je. I onda dole u Bahrein i svidelo nam se i ostali smo, 5 godina smo ostali dole. Da, jel ti nedostaje sad to, taj način života, ajde, nećemo košarci puno? Pa pazi, nisam nešto taj lik da pati za nečim, znaš, tako da mi okej mi je, bio sam super, sve, idemo ovamo, tu sam isto bio, idemo dalje, ne patim. Ima neke stvari koje su mi se svidele, koje sam zavoleo. Ali da mi nedostaje nešto, ne nedostaje. Pogotovo sad ovaj period kad je 40 stepenja, to mi uopšte ne prija. Odluka da završiš karijeru? Za to je kriva pre svega korona. A posle toga ćerkica je krenula u školu, tako da je... Misliš da bi odigrao još koju sezonu? Pa verovatno, da. Verovatno. Ali je bilo krenuli smo mi dole, pokušali smo nešto... sa škola, međutim, nije to i vratili smo se ovde. Sad je bilo da li da oni ostaju ovde, ja da idem dole da igram i onda smo videli da to nema nekog smisla. Bolje da smo na jednom mjestu svi zajedno, pa ćemo vidjeti. Da. Kako ti se dopada s ove strane? Košarke i kamere. Pa ovo mi sad, vidi, ovo me nekako sad ispunjava i... Onako, čini mi zanimljivije ovih godina i po dana koje sam onako u cupkovom mestu dok nisam provalio šta ću da radim. Previše slobodnog vremena, što bi rekao, kako beše ide
dosada je đavolja rabota, znaš. I onda kad tako imaš mnogo vremena, svaka ti gluposti padne na pamet, ali sad je onako ispunjen sam, imam nešto da radim, znam šta hoću, šta jurim, tako da, sviđa mi se. Ko će ti biti sledeći gost? Sledeći gost, nemam, nisam, ne znam kada ćeš puštati ovo, ali za sledeći gosta ne znam. Da. Jel ti je teško? Meni jeste. Nekad mi dođe teško to na nedeljnom nivou da kao... Imao sam sad baš ovo oko Final Four-a je bilo, dogovorili smo se sve i... Nešto se izjelovilo i... Da, ali ono... Da, tako uvek, da. Bukvalno, tako da... Posle nismo ni čuli. Znam da je bio prezauzet fano i sve, ali... Nismo se čak ni čuli posle da vidimo šta je zapravo pravi razlog, ali... Dešavalo se, da. Mm-hmm. Dešava se. Ali mora da ih razumem. Ma naravno, vidi, da. Dogovorimo se sve i onda iskoči neki posao koji njemu mnogo značajnije nego dođe sa mnom da lupeta gluposti 2 sata. I onda naravno da ćeš ideš da juriš to, da završi to kad budeš završio, sešćemo. Naravno. Tu smo, cela godina je tu, ima i sledeća i ona tamo, tako da. Uopšte nije bitno da ćemo naguramo sad sve. Jer ne puštam svaki dan, puštam jednom nedeljno i to je to. Što kažu, ne meši se ono što ti nije posao i samo pa, ne dobro, lično da, i to je to. Da. I oni imaju svoje obaveze i treba to malo i uklopiti, znaš, nije lako. Da. Meni si bio zahvalan kao sagovornik, moram ti reći. Ne znam kakav si u ulozi ispitivača, ali mislim da ti dobro ide za sada, tako pa da... Pa što vidi, učim iz dana u dan. Da. Tako da, posle svake... Ajde, kažemo, emisije, malo sam iskusni, tako da. Jel se osjećaš kao da učiš, da? Jel ima tu pa stvari jeste, što da se da, nauči, dođem, da ne znaš, bude? Pa jeste, posle kad ja to premotavam, preslušavam, vidim šta sam mogao, šta nisam mogao, mm-hmm. kako treba, tako da onako posle kritikujem sam sebe, ej, ne valja, ajde ovako i bolje popravi, mm-hmm. tako da. Dobro, ovo je živ posao, lepi živ posao. Pa dobro, imaš, da. Imaš dobro. Prostora da ispraviš sam sebe, tako da. Tako je, imaš sledeću nedelju i nova šansa. Da. Da misle ljudi da nam je lako često, tako da zato te pitam sve ovo. Pa pazi, ne znam, sve kad neko drugi radi je lako, znaš. A kad ti kreneš nešto da radiš, onda je vidi, ja, boš teško mi, pa. Da. Jel bi volao da se oprobaš ulozi komentatora? Da idem uživo, kao. Pa da, recimo da komentarišeš utakmicu. Pa ne znam, vidi, znaš šta je problem? Problem vas na televiziji što vi morate paziti šta ćete izgovoriti. Aha, ti to ne možeš, da. Da, i ja nisam taj tip, znaš, nekako ja gledam, slušam sad i ovde i tebe i kolege, sve što oni tačno mora idu uz dlaku svima, šta će reći, kako će reći, da nekog ne uvredi što je rekao. Da, pa dobro, ali... mi imamo samo jedno ograničenje, to su psovke, ali ostalo za sada nismo iskusili. A dobro, evo, dešavalo se, ajde, bilo i... Da ne imenim ko je rekao za crnac, pa je onda ispo da. Nemoš crnac, pa naš, ipak to je Afrič, kako se to već kaže. To su nam malo drugi nametnuli, moram da priznam, a interno da ne... Mislim, okej, okay, ne ide ni to, ali može lepo da... Ne moraš baš toliko uz laku, ne treba ni da ga, hajde ne bude sad da ga te nazivaš crn čovjek, pa crn čovjek, dobro, šta je... Danas su mediji malo uticajniji nego ranije, pa onda se svakakve neke poruke šalju, pa onda svi su nešto pažljivi, ali dobro. Vidi, zanimljivo mi je, možda bi probao čisto da im kako ide, ali... Pa zvaćemo te, ako se otvori nešto, zvaćemo te da komentariš. Danas je popularno stručni konsultant, znaš. Jeste, to je zanimljivo. Sediš, ništa ne pričaš, na kraju nešto, ovaj je bio dobar, to je najbolja uloga danas. A potrebni su stručni konsultanti, tako da... Vidi, potreban je, bolje jeste nego mi da, pametujem. Ali... Znaš šta je, onako kako ja to vidim, ako si već ti stručni konsultant, ti treba da kažeš onako kako jeste i kako nije. U stvari, treba kažeš zapravo kako jeste, a ne onako kako nije, pa kao, znaš, da mi ovaj ne bi sutra zvao iz kluba pa rekao što ovo pričaš, prijatelju, radiš taj posao, radiš. Pa reci onda kako jeste. Ako je loše, loše, reci loše,
kad je dobro, nahvali ga da zvoni ceo studio, a kad je loše, prijatelje će da je loše. I na kraju krajeva i mi očekujemo negde sa ove strane sporta, koji se ne razumemo toliko, da naprave razliku u tome što pratimo. Pa to bi zapravo trebao da bude taj, znaš, stručni konsultant, da ovaj... Kada on kaže nešto, da ima osnova zašto je to rekao i da je tako da, ali... Ovo da bude sve potaman, da nikog ne uvredimo, nemoj ni da radiš to onda. Poziv je otvoren, tako da... Tako je, hvala ti, evo, ja, šta treba? Rodni list i dve slike, evo. Da, kao dođim se da te registram. Na kraju imamo ovo naše potpisivanje lopte. Ti ćeš se prvi potpisati na onom crnom delu, evo, napravili smo srebrni. Opa, jer imaš ti marker za to, imamo. Ovaj... Radić. Evo, izvoli. Druge boje, jel? Da, hvala ti mnogo što si pristao uopšte da dođeš, što si sa nama podelio svoju košarkašku i ovu medijsku stranu priče. Verujem da je mnogim ljudima bilo od pomoći. Možda si dao ideju nekim svojim bivšim saigračima čime mogu da se bave ili tako nešto, tako da, eto. Pa, vidi, jedan deo i podcasta ja posvećujem tome da bi oni trebali da se okrenu u ovaj planu za posle karijere. Karijer, da. To je, evo, ja sam proveo godinu i po dana lutajući, a ima nas ovaj malo više koji lutamo i koji se izgubimo u tome gde i šta, tako da... Možda nisu svesni koliko karijere kratko traju zapravo. Ja pokušam to da im prenesem sad. Ko će ukapirati, pogotovo danas ovde kad su mediji pretrpani svakakim glupostima, ovaj, svako njih, moje da kažem sad, da će neko da razume to ili neće, ne mogu utiče na to, ali... Da kažem da kako jeste i šta će se desiti, hoću, reći ću, a do njih je da vide šta će posle. Pardon, da vide šta će posle. Da. Hvala mnogo, slušamo podcast, pratimo i dalje. Hvala, hvala i tebi na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo, lepo ambijent, lepo priča. Hvala ti još jednom.